Strahinja, vratio si se, to je, ja bih rekao, najvažnije što se tiče tebe, a veoma bitno i što se tiče Radničkog. E sad, ove dve utakmice su prošle kako su prošle. Više nema prostora za jadikovanje. Moramo od petka da krenemo, da osvojimo bodu. Da, da, pa dobro, rezultat je bio stvarno loš, ali igra nije izostajala, mi smo dobro igrali. Što mene tiče, vratio sam se posle duže pauze, da sad je sve ok, dobro ide. Ti imaš bogatu karijeru, pretpostavljam da ovako nešto do sada nisi imao, daleko bilo, ovakve povrede, tako nešto. Nisam do sada ništa, nešto malo prednja loži, ali ovakav prelom nije bio. Kako si ovo prihvatio, čisto psihološki? Bilo ti je teško? Pa teško je bilo u početku, nosio sam gips jedno pa mjesto i po dana i baš mi je bilo teško da mirem. Upravo tako. Ali dobro, vratio sam se polako. Da, ono što je dobro, vidim i po trenizima da se vratio brzo, daleko bilo, ponovo kažem, i ne osjećaš nikakav strah, ništa, igraš dobro. Ništa, strah je prošao, pa pretpostavljao sam da ću da se vratim malo kasnije, ali brzo, oporavak je brzo tekao, tako da zadovoljan sam. Opteretilo me to, fudbalska karijera sa takvim detaljima je potpuno drugačija, ali dobro da se vratio. A sad da te pitam, ono što mi kažu još neki, to je da Napolju, ja sam to i sa Čelarom razgovarao, mora da ima više borbenosti, pod navodnicama više krvi, više drskosti. Pa sad, mi... Vi ste predobra ekipa, vi ste ekipa sa dobrim momčima koja ne može da igra na kvarno, kako što kaže, ali... Pa da, ima tu mnogo dobrih igrača, samo malo smo i od sudije bili, kako da kažem, malo nam je sudija smetao, ali dobro, malo krvi fali, da, to su pravo. Dobro, videlo si ovdje na utakmici, da se ne vraćam o tome, ja sam o tom pisao i Raka Đuru. Nije da smo loše igrali, ali jednostavno go nam je falio, da smo dali jedan go i protiv Grafičara i protiv IMT-a, sve bi drugačije. Bilo bi drugačije. Dobro, ti nam Vranje, komšće, njima ne ide, doći ovdje da ginu, pretpostavljam. Sad su pobedili poslednju, tako da moramo da uđemo oprezno u utakmicu sad. Recimo, šta mi ti? Tamo u slačionici, pretpostavljam da je dobra atmosfera. Kako bi reagovao? Šta je to iz tvog iskustva što sad treba uraditi u petak? Pa što se tiče slačionice, ništa ne bih menjao, atmosfera je super. Ne mislim, ali u slačionici to da se igra bolje napolju, razgovori, neki tvoj savjet, nešto. Šta treba odigrati da bi bilo bolje u petak? Pa samo da damo svojih 110% mogućnosti, to je to. To je to. Samo da damo maksimum. Dajte da pobedimo. Strahinja, drago mi je, samo naprosto.